Mladić koji je zakoračio u sedmu deceniju života, kako i sam za sebe voli da kaže, Predrag Banjeglev iz Novih Karlovaca, sa svojih 11 godina izvajao je vola od voska, a sa 17 godina od snega je napravio figuru partizana sa puškom. Ja sam uvek u sebi bio umetnik, vajar, pisac, pesnik, samo što nisam normalno zbog poslova imao vremena za to. Inače, u meni je uvek, da ti kažem, taj mali umetnik čučao i ponekad me malo lupi ovako po glavici i kaže: dobro, Predrag, hoćeš da kreneš već jednom? I došlo je jedno vreme, eto, prvo kroz poeziju, pa onda vremenom vajarstvo i sve ovo ostalo što vidite. Iako je prvenstveno još kao dete pokazao talenat za vajanjem, u poslednje dve decenije izdao je dve zbirke pesama, jednu zbirku pripovedaka i pet romana. Ne huli na mene kad znaš da te volim, ne huli i to su boli. Znaš da te volim. Život je ples, plešimo noćas, jutro nas čeka, rastati se moramo. Volim da pišem jednostavno tople, možda melodrame ili ljubavne romane. Volim istoriju, da pišem, ili upravo takav jedan roman imam. Znači, romansirao sam istoriju ovog podneblja, odnosno ovog sela. To su Sremske scene, gde se opisuje naš hajduk iz perioda 1770. neke do 803. Laza Harambaša. Od 2009. godine bavi se izradom vajarskih dela u prirodnoj veličini, kao što su biste i skulpture od betona, pa tako i za sebe ima stotinak eksponata i devet vajarskih dela u prirodnoj veličini, među kojima su poprsje patrijarha Pavla, kip Laze Harambaše, zatim Amazonka, majka sa decom, a nedavno je darivao skulpturu učiteljice jednoj staropazovačkoj osnovnoj školi. Svaka figura može da obeleži jedan moj dan, jedan moj period, i tako da ispriča priču. Jer ja sam u stvari zaljubljenik lepoga. Ne volim ružne stvari, premda kao pesnik, mislim, ja imam jedno desetak i više pesama o smrti. Ćutalo je vreme, šaptala tišina. Damari u srcu ćute. Ugledah tebe, o sreće! Banjeglev ističe da najviše voli da radi sa glinom, ali i da mu je bitno da svaka njegova skulptura prenese emociju kod posmatrača. Želja mu je, kako kaže, da u svakom mestu u Sremu ostavi svoj trag i poneku skulpturu.